Skup pod nazivom Majčino mleko, hrana i ljubav biće organizovan u atriumu hotela Galerija u periodu od 12 do 14 časova. Majke dojilje i trudnice imaće priliku da razmene iskustva kao i da razgovaraju sa patronažnim sestrama, pedijatrom i ginekologom Doma zdravlja. Organizatori dešavanja mole posetioce da se pridržavaju svih aktuelnih protivepidemijskih mera. Tom prilikom ćemo mi spojiti majke koje imaju značajno iskustvo u dojenju sa ženama koje su trudne i koje će sutra da budu majke i mi se nadamo dojilje. Dojenje je jedan vrlo ličan čin i na odluku da li ćemo dojiti ili nećemo utiče čitav niz faktora. Zbog toga ćemo mi pokušati da mladim majkama pokažemo da to nije nikakav bauk i da su većina problema do kojih dolazi tokom dojenja problemi koji se mogu prevazići.